Moja poruka. Da, mala digresija, ali hajmo na raspad Jugoslavije. Dakle, rekli ste da su mnogi oficiri, Hrvati, muslimani, postali dezerteri iz te velike armije. Je li to dezertiranje ili su se oni samo priključili svojim matičnim državama koje su formirale svoje vojske? Po tadašnjem ustavu i zakonu oni su bili dezerteri. Jer mi smo svi jednako pod istom zastavom i pod istim uslovima polagali zakletve, kleli se u tu otadžbinu, verovali u nju, ali nažalost kleli smo se mnogo puta i prije toga, pa dezertirali su i 1941. godine i ne znam koje druge, kad je počeo drugi svjetski rat. I onda ja nisam verovao da recimo oficir koji položi zakletvu i koji se zaklene da može da pobegne. I onda se desilo da iz moje jedinice gdje sam ja bio, eto gardijska brigada, pobegnu oficiri Hrvati. I ja kažem da ću naći dvojicu tih ljudi, sam na razne načine još tada uspeo da nađem i da ih dovedem, da ih vratim u jedincu. Bilo je to za mene udar veliki. I kad sam ih doveo, ništa, morali su da završe na vojnom sudu. Oni su osuđeni bili zbog toga, tada ne znam koliko. I onda su se majke skupile iz Hrvatske i došle su pred našu jedinicu. Vidite kako su oni bili organizovani. Došli su i na kraju su ti neke, sad nisu, ne zaslužuju ni pažnju da im ja posvećam, ti visokih činova oficiri, rekli to je sve Šljivančanin, to još nije, to je bila 90. godina. I ja onda nisam imao izbora, ja sam odlučio da primim te majke kod mene u kancelariju. I primio sam ih i one su me pitale šta će biti sa njihovim sinovima. Ja sam im objasnio kakav je postupak, šta je, što su dovedeni. A onda zadnje pitanje je bilo, a kad to sve završe, kaznu koju su zaslužili, da ćete vi dozvoliti da naši sinovi idu gde oni hoće? Ja sam rekao, ja ne rešavam to, to rešaju zakoni, propisi, vojni sud. Ako oni njih oslobode iz zatvora, kad oni izdrže to što treba, što su učinili tako delo dezerterstva, onda zašto bih ja njima bilo šta branio i zašto bih ja vraćao ponovo da oni rade tu gdje ne žele. Što se mene tiče, vi ste samo završili, ja nemam sa tim ništa, pitajte vojni sud. I bilo kako bilo, ti su ljudi otišli tamo i zamislite, posle, evo, prije 2-3 godine ti se pripadnici te moje specijalne jedinice skupljaju nekad i oni su jednom i priredili iznenađenje i doveli su tu dvojicu ljudi na tu svečanost. Oni su došli iz Njemačke, iz konzulata hrvatskog, oni su ih zvali verovatno i bili su tu i rekli su evo zahvaljujući vama mi smo dobili visoka priznanja, visoke činove, mi sad radimo u našem vojni smo tamo izaslanici, ataše i tako, ali mi vama čestitamo, vi ste prema nama bili korektni. Znači, mi smo znali da je to takav zakon, ali mi smo želili da idemo u našu republiku i tako. Znači, njima je svest, verovatno vaspitanje roditeljsko i ranije to koje su tajno čuvali u svojoj posvesti, preovladalo i ništa to što smo mi učeni pod istom zastavom, pod istim simbolima, pod svemu istome, što smo verovali u tu istu otvoru.